Otišla je Ružica Sokić, preletela nebom kao kometa i pala u ruke svetitelja. Čudan znak, liči na ružu. Ružica Sokić je otišla, ali je ostavila veliki miraz koji će dugo, dugo nadživeti njen život. U velikom i žestokom uzletanju Ateljea 212 uzleće i jedna briljantna karijera Ružice Sokić. Kada sam došla u atelje, zatekla sam apsolutnu zvezdu i znak Ateljea 212. Pored nesumnjivog talenta imala je jednu veliku privilegiju. Ona je tada u to vreme imala gotovo svoje lične pisce, velike pisce. Naravno, Acu Popovića, sjajnog Gordana Mihića, Branu Crnčevića, Romčevića, Mihiza, Pekića, Sinišu Kovačevića. Pošto smo se vrlo često čule telefonom, pa ne tako davno mi je rekla, negdje oko 10:30, znaš šta radim, čitam Ljubu Simovića, izabrala sam jednu pesmu koju hoću da učim na pamet da bi negde imala svoj program. Namučila se u Ljubi Simoviću, bilo je padanja, bilo je plača, bilo je grča, bilo je odlaženja sa proba u želji da to bude najbolje. I na kraju je to došlo do Sterinog pozorja, iznikla je ta žena iz te magle, iz te kiše, iz tog promašenog života, ali na kraju to je taj ključ. Nju odvode u neku apsanu, život je otišao kud je otišao, ona kaže ovako. Bezazleno. I predstava koju smo takođe voleli, to je ta Grobljanska, trčali smo u Zvezdara teatar koji je tada bio mali i siromašan i mi smo ga obožavali, prepuno je bilo. Opet sam bila samo posmatrač, tragajući za tim ključem. Ta žena koja po groblju traži svoju mladost, traži neki svoj život i veruje, toliko veruje, da je to neverovatno. Ona na kraju sačekuje tu svoju krajnju sreću u tom papirnoj venčanici. To je Ruža izmislila, tu papirnu venčanicu. To je Ruža. I ta sreća promine pored nje, ode i ona počinje da se kruni, da kida tu belu venčanicu i ostaje ogoljena, nesrećna osoba, ali na kraju ona kaže, pa šta, idemo, bezazleno, ključ, bezazleno. Nemoguće je govoriti o Ružinom opisu, to će sigurno dugo, dugo nadživeti Ružin život. Privatno, to je bio moj prijatelj, javljala mi se telefonom u vreme i u nevreme, da bih kako ide vreme bila sve oporija, sve tiša, sve nesrećnija. Jednom se tako strašno obradovala, rekla mi je, znaš, ponovo sam u pozorištu, kod Siniše Kovačevića sam dobila da igram u velikoj drami. To je taj krik radosti koji ona uhvati u svom zaletu. Ona je bila večni zalet. Ona je bila stalno trčanje. Stalno trčanje. Cilj je veliki, ali ga je ona do kraja, vrlo bezazleno, bila nesvesna. Zbogom, moja Ružo, volim.